Dobar dan, prvo bih svima hvala na pozivu. Ja sam i rekla vrlo pošteno i iskreno da se najviše odazovem kad Besima zove i moj drug Slovo Popović. Njih onako tretira ako istinski socijaldemokrate u sve uvažavanje. Analitičar, nemojte, molim vas, to zna i sindikat da po sistematizaciji radnih mesta možda negde postoji u planu i analizi, ali našoj državi nema. A odmah me izložu ovima koji, znate, porede me sa nekim analitičarima koji analiziraju sve od seksa do pčela. Ja ne bih, ali ekonomija i politika jesu povezane i moram to znati, naravno, bar mislim da nešto znam. Nerzuk, ovo što je pomenuo, glad će nas ujediniti, to je bila moja izjava od pre par godina, da ovde će biti revolucija i da će nas glad ujediniti. Nisam toliki pesimista kao Nerzuk. Zato što mislim da ne možemo očekivati od ljudi da razumeju bilo šta ako im mi ne pružimo nešto. Ne možemo pričati da i prosipati, moram tako reći, pamet isključivo u Sarajevu, Banja Luci, Tuzli, Zenici ili Mostaru, dok god mi prvi ne odemo u svaku mesnu zajednicu, pa ispričamo se s ljudima, pa im objasnimo i šta su im prava, i šta treba da traže, šta to znači radnik, šta je zaposlen, šta ne zaposlen, ne možemo ni očekivati bolje. A znate, ipak moramo priznati da bar u predizbornoj kampanji ti isti političari su agilni. Oni stvarno njih pronosaju, ne odvozaju, nego ih pronosaju i u mesnu zajednicu i naravno da slušaju mnogo više o tome da su nacionalno ugroženi nego koliko su radno ugroženi. To koliko su radno ugroženi, to vide kad dođu na posao ili najbolje kad odu u samoposlu. Onda im je sve potpuno jasno, bar dok ne izađe iz posla. Besima kad mi je zadala temu, pravda zadatu temu, ja sam odmah rekla da to sebe mogu reći tri rečenice. Mislim da je vrlo dosadna tema, odmah moram reći, jer ja se treba ovde da pričam koliko smo svi približili zakonski Evropskoj uniji. Ja ću to da skratim vrlo, isto koliko je u domenu ljudskih prava. Na papiru ima svega. Kad je čovjek gledao sa strane i ovi koji su se bavili analizama našeg zakonodavstva, rekli su svi ja vidim Evrope. To je čudo jedno, mi sve imamo ugrađeno. Rekao bi čovjek da ovde vlada, ja ne znam šta sve, socijalna pravda, ravnopravno, sve mi štitimo, svi su zastiđeni ko bugojanske mečke, hoćete borca, hoćete radnika, praksa je nešto drugo. Znači, isto je i u radnom pravu. Mi smo usvojili onu povelju, pa smo to ratifikovali 2008. Sa izuzetkom, mislim, 11 tačaka, jel, to se ostavlja svakoj zemlji da tokom godina pripremi. Naravno da nismo odmah usvojili ono i uslovi za rad i kako to izgleda kad se kolektivno otpuste radnici i mnogo toga što mislim da je u vašim publikacijama opisan. I o tome ćemo svaki 5 godina nešto podnositi izveštaje pa ćemo usvajati jednu po jednu. Od ukupno svih koje smo odmah rekli da hoćemo, ne baš odmah, 2004. do 2008. je trajala ratifikacija. Ali ako pogledate zakonodavstvo i svi oni koji analiziraju bilo federalno, bilo Republike Srpske, svugde tu stoji da to sve zapravo je u skladu sa tim evropskim poveljama, pa svega tu ima. Eto, ostalo su, onda svi daju preporuke. Pa eto, malo da se povede računa u zakonodavstvu u ovome, u onome, pogledajte, sve to izgleda divno. Međutim, šta je u stvarnosti? Evo, Nerzuk je to dobro rekao sa ovim knjižicama, deviznim, sa certifikatima, jer na papiru ova država ima i resurse, i radnu snagu, i komparativne prednosti, i sačuvaj Bože koje zakonodavstvo, i socijalnu pravdu, i ljudska prava. Na papiru imamo obveznice, na papiru imamo deonice, na papiru postoje i ove knjižice, certifikati. Koliko to vredi u stvarnosti? Isto koliko i ovi certifikati, 3%. Sva ovo zakonodavstvo gde se mi približavamo Evropskoj uniji, bitno je kao samo to napisati, a kako je u praksi, nikom ništa. Vidim sindikalista dosta tu, drago mi je kad kažu da im ne smije ta kritika. Pa moram početi od sindikata. Sindikat, nažalost, pretvorio se u političku figuru. I ništa drugo. Možda ima ambiciozni koji sad hoće da se dokažu i koji zaista hoće borbu za radnička prava, ali ja sam se nagledala, i kažem, govorim o primjerima koji sam se nagledala po firmama na sve mile strane.
Ostavljam ja i sindikalistima isto pitanje, ovo što je Nerzok rekao, mislim, jeste konfederacija sindikata, ja zaista poštujem ustavno ustrojstvo, sistem, kako god hoćete, ali šta bi se desilo da napravim firmu, ovo kako su rekli da će crtavati linije između dva entiteta, ja ovo ću nasred te linije firme. Da li to znači da klozet prijavljujem u jednom entitetu, kuhinju u drugom? I kad se saberu radnici, ja treba da pozovem oba sindikata, znači čelnike, pa onda granske sindikate, a financijskog direktora ćemo šetati, jer za pare niko ne pita. Njega možemo prošetati, pa kad potreba jeste, on će biti u kuhinji koja pripada federaciji. Ako je potreba druga, odmah financijskog direktora izmesti u špajzu, jer to pripada Republici Srpskoj, tako smo se registrovali. Šta u tim slučajima? Tu odgovora naravno nema. I sve se zapravo, i rad sindikata i svega, svodi na jedno, isto ova slika kakva nam je država. Dok svi pričaju o lepšem, boljem, pametnijem, mi ćemo ovdje napraviti, kao što reče vaš predsjednik partije, ovdje će biti istočna, ovdje zapadna Njemačka, ovaj tamo je pravio, ne znam, lepšu, bolju, pametniju. Koliko ja vidim, mi smo zbog toga u većoj dubiozi. Odnosno, nikad nam radnici nisu bili ovoliko obespravljeni, nikad manje se ne pitaju ni za šta, nikad više njima nisu manipulisali, isto kao i svima, i ja ne krivim Merzuke borce. Njima je obećano tu, čovjek ljudi, sedeo fino, ljudi rekli sve će im dati. Preko tome, sva slika naše, znači kako se vode pregovori ovi sad oko funkcionisanja vlasti, isto se tako vode pregovori i kad treba nešto zaštititi radnička prava. Ja bih voljela također da, inače kad pričam o radničkim pravima, interesantno je, toliko radnika, svi znaju korupcija i svi, niko je ne prijavljuje. A vide šta se dešava. Ja kad govorim o radnicima, on se boji za onih svojih nešto, par stotina maraka, ali govorim o predsjednicima sindikata. Da li postavljaju pitanje kad pregovaraju o plati o kojoj ću sada, i neću puno pričati, nadam se, kad pregovaraju o plati toplom obroku, prevozu i šta ja znam čemu, da li tad postave pitanje državi i kažu, zahvaljujući vama, mi imamo manje plate, zašto nisu samo dažbine, nego moj gazda, šef, direktor i koje čega mora keša izvaditi iz one proizvodnje 100, 200, 300, 500 hiljada maraka, odnijeti na određenu adresu, naravno, da bi dobio ono što mu inače pripada.